Nepovoljna situacija prouzrokovana pandemijom negativno se odrazila i na rad gradskih bazena u Šidu. Naša ekipa posetila je bazene koji, po oceni mnogih, spadaju u najlepše u Sremu i okolini. Prostor za ležaljke i dečiji kutak besprekorno su čisti i dezinfikovani, travnjak se redovno kosi, a stolovi u ugostiteljskom delu raspoređeni su na propisanoj udaljenosti. Visoki kriterijum održavanja higijene u i van bazena primenjivan je od samog početka rada kompleksa, a sve u cilju da se sačuva zdravlje kupača, kojih je ove sezone daleko manje. Ove godine, da, situacija kod nas na kompleksu je drugačija. Preduzeli smo sve potrebne mere što se tiče dezinfekcije i pratimo uputstva kriznog štaba. Sve mere smo ispoštovali kako u ovom ugostiteljskom objektu, tako i na platou. Ograničen je broj posetilaca, a isto tako preduzeli smo sve mere dezinfekcije, voda se kontroliše, tu smo pod ugovorom sa Zavodom iz Sremske Mitrovice. Poseta je opala značajno, to se oseti, pretpostavljam da je tako i u drugim gradovima, ali mi smo tu za naše kupače, tako da pozivamo ih da iskoriste lepo vreme i da dođu na naš kompleks. Poštujući sve mere bezbednosti, na bazenima se trenutno odvija školica plivanja i tenisa. Za posetioce ovaj kompleks je otvoren svakog dana u periodu od 10 do 19 časova.